I parsvenjevi, danas, kao što možete vidite, pričat ćemo o Yasuovom ocu, ali joj proželjam kažem velik pozdrav ovde cara na ekranu. Ukoliko bi želeli da budete pozdravili, možete shoutout sa vaš kanal Štropotrovi. Jeste komentariš dole nešto, u tom komentaru napišite hashtag banda, sa like it klip, subat kanal svojim zvonci kao bolje najbolje načetifikacije, komentariš što mi dole što još želite vidjeti kanalu i naravno ljudi, nikako ne biti zaboravite da lajkate taj klip. Inače ljudi, svi koji možete to osjetiti na LOL akaunt na giveaway sa Štropotrovi, jeste da like it klip, subat kanal svojim zvonci kao bolje najbolje načetifikacije, komentariš što mi dole što još želite vidjeti na kanalu i naravno share it klip sa vašim drugarima kako bi oni vidjeli ovu neverovatnu misteriju LOL-u koja je najzanimljivija bukvalno. Inače, ako želite kupite moje majice, imat ćete dole link u opisu videa, majice stvarno sik, hvala svima koji su do sada kupili i svako ko kupi neka mi pošalje sliku na Messengeru ili Instagramu i onda mogu da vas ubacim u neki deo klipa, možda ili tako nešto, kako god vi želite, možda neki pozić ili nešto slično. Tako ljudi, kao što sam rekao, danas ćemo da pričamo o možda najzanimljivijoj stvari na kanalu, a to je Yasuov otac. Zašto? Zato što bukvalno prije kada sam snimio prvi klip misterija, pomenuo sam više misterija i tada sam onako samo hintovao Yasuovog oca, nisam sve pričao što u suštini se zna ili što sam ja skontao, pa sam odlučio da vam napravim još jedan klip kako bi vam onako malo dublje to objasnio. Tako da, hajmo odmah da krenemo. U suštini, kao što verovatno znate, Yasuo je potvrđeno da je imao oca, mislim logično kako bi se rodio da ga nema, ali je potvrđeno da je on na neki način bitan u njegovoj priči i da Yasuo zapravo vuče njegov talenat vetra od svog oca. Iz kog razloga? Zato što se kaže da je on bio, da kažemo, neverovatno jak sa njegovim vetrovitim tehnikama, ali pored njegovog oca se u njegovoj priči pominje i njegov učitelj. Sada, veoma je bitno da raščlanite ta dva lika, znači jedan je otac, jedan je učitelj, to su dva totalno različita lika i znači veoma je bitno da nisu isti iz više razloga, a osnovni je razlog zato što je Riven ubila njegovog učitelja, a nije ubila oca, to znamo kasnije, pričat ćemo o tome. Uglavnom, zanimljiva stvar jeste da jedan od jedinih heroja koji ima, da kažemo, sličan povezan stil vetra jeste Riven, ne računam Janu, jer ona ima totalno drugačiji, da kažemo, stil vetra od Yasuo, ali onako sa mačem i to, jedina je Riven zapravo u igrici. I šta se desilo jeste da je Riven zapravo ubila Yasuovog učitelja, taj čovjek koji je Yasuo učio, da kažemo, svim svojim vetrovitim tehnikama koje on do sada poznaje, i pominje se da je zapravo Yasuo imao veliki potencijal, samim tim imao potencijal zbog svog oca, logično zamisli. I ona je uglavnom ubila njegovog oca, kao je sad bam, ako me razumeš, za bolag onim polomljenim mačem, znači ne znam kako ga ubila polomljenim mačem, ali ga je ubila, razumeš, rešila ga je. I od tada se, da kažemo, stvorilo to rivalstvo od Yasuo sa jedne strane i Riven sa druge, oni žele da se pokrljaju, da se ubiju, da se zakolju i tako dalje, znači uglavnom ludnica, ako me razume. Desara, šta je veoma interesantno, jeste da se Yasuov otac onda ne pominje, govori se da je on otišao daleko, daleko od svoje kuće, to jest da i on je negde otišao na neki drugi deo mape samog, da kažemo, Summoner's Rifta, ne znamo gde, ne znamo kuda, ne znamo zašto. I šta je veoma interesantno, jeste da... ovako, nekako kada pogledate Riven i Yasuo, to sam već pričao u jednom klipu, dosta su slični iz razloga što oboje koriste vetrovite tehnike i to nije slučajno. Ja sam napravio čak teoriju da su oni brat i sestra, ali bili ili ne bili brat i sestra, to nije toliko bitno. Jedna stvar koja im je definitivno zajednička jeste da ja mislim da je Yasuov otac iz nekog razloga trenirao Riven. Zašto to smatram? Zato što jednostavno ne bi Riven nijotkuda dobila te svoje vetrovite moći i kaže se da jednostavno Yasuov otac otišao daleko od svoje, da kažemo, rodne zemlje, tako da totalno je moguće da je otišao tamo u blizinu Noxusa odakle je Riven i da je zapravo naučio vetrovitim tehnikama. Zašto je onda Riven ubila njegovog učitelja? Nismo sigurni. Jedna zanimljiva stvar koju bi možda mogli da kažemo jeste da je možda zapravo Yasuov otac trenirao Yasuovog učitelja, što bi imalo totalno smisla, jer kako bi taj čovjek odjednom znao te vetrovite tehnike, a pominje se da je Yasuov otac znao vetrovite tehnike, jel tako, mislim, logično. Što bi možda značilo da je on namjerno rekao, kažemo, Riven da ubije tog učitelja ili da se učitelj čak možda i sam ubio, izvršio onaj harakiri, ako me razumete, da se možda čak i on sam ubio da bi Yasuo podigao potencijal, da bi on postao jači, tako da to je najverovatnije urađeno da bi zapravo Yasuov potencijal porastao i da bi Yasuo postao jači u budućnosti, da bi imao nekog rivala protiv kog treba da se bori. Najzanimljivija stvar klipa jeste da li ćemo mi nekad vidjeti Yasuovog oca, definitivno, znači u priči ćemo ga vidjeti milion posto. U igrici velika je verovatnoća. Iz kog razloga? Pa jeste ovako. Riot je, da kažemo, na neki način u krizi. Znači, ne mogu da izbace nešto novo što bi onako diglo sam community na neki novi nivo, to je iznad Fortnite, da ne kažem, ako me razumete. Ali, jednostavno,
jednostavno Riot Games kao kompanija i League of Legends je stara igrica i oni moraju da rašire malo taj lore, moraju da rašire tu priču koja će biti osnovni deo. Ali, ako se čak ona ne desi u ovoj igrici, u League of Legendsu, desit će se u njihovoj novoj igrici Legends of Runeterra. Možda napravim poseban klip na ovoj igrici, ako to želite napišite mi, molim vas dole u komentaru, stvarno bi značilo. I napišite mi šta mislite o svom mocu, naravno. Iz kog razloga? Zato što, pazite, rekli su da će u toj novoj igrici, koja će se najverovatnije zvati Legends of Runeterra, raširiti dalje lore. Ali, ako se ta igrica, ne znam, odužio se, da kažemo, release ili tako nešto, velika verovatnoća da će oni izbaciti Yasuovog oca kao heroja u LoL-u, jer realno, da se nalažemo, kao što sam rekao u jednom prethodnom klipu, da li bi vi želeli da igrate sa Yasuovim ocem? Da, bukvalo. Znači, zamisli, igraš Yasuo protiv Yasuovog oca, ono, brain damage, bio bi hype-ovan, bio bi najjači heroj, ono, u fazonu, bio bi brain damage kao Yasuo, bio bi kancerko kao Yasuo, bio bi stvarno dobra stvar, da se nalažemo, i svi bi ga voleli, možda bi ga i mrzeli ako bi bio pre-OP, ali bi se definitivno igrao, što je možda i glavna stvar same igrice, da jednostavno dignu popularnost, tako što će dići nekog heroja, još bi oni zaradili cashić, i onda im je ovo odlična ideja, tako da rajote, slušaj malo moje klipove ako me razumeš, ne, šalim se, ali kontam da oni već ovo imaju u planu, da li u novoj igrici ili u ovoj sadašnjoj, to jest u League of Legendsu, nisam siguran, ali definitivno Yasuov otac će biti pokazan bar kroz priču, jer mora da se raširi priča od Riven i Yasua, to je zapravo i potvrđeno da će se desiti. Inače, priče su obično šire na godinu dana, ali fazon je taj da se poslednji put pre 6 mjeseci raširila priča, tako da možda za nekih pola godine dobijemo neke dodatne informacije i tada ću definitivno snimiti još neki klip vezan za ovo. Tako da, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako ste uživali, nadam se da jeste, opalite like i subscribe, malo sam se ovdje pokupio, ako me razumete, ne znam di teram, tako da, ali nije ni bitno, hoću vam kažem stvarno, znači, like klip, subajte kanal, share klip sa vašim drugarima, kako bi oni znali za ove neverovatne stvari. Uskoro, ljudi, setup tour, znači, bukvalno sam sve menjao, zato i nije izašao klip u petak, ali sam zato streamao u petak i subotu. Hvala vam na mojoj velikoj podršci na streamu, opalite subscribe i like i vidimo se, ljudi, pozdrav!